Ovako dobijete klimicu, zaštićemo sa ovim da se ne polome ove peraja u transportu i sa ovom folijom od gore naravno koja služi samo da se ne izgrebe. To sve skinete, otvorite ovaj deo, tu treba da je USB kabel, evo ga unutra koji se zaglavio, moram da ga pauzirat ću. Dakle, onda smo je priključili USB na laptop, ovdje se pali, jedna brzina, druga, treća, ovdje se menjaju ova noćna svetla, u stvari možda se ne menjaju, možda samo crveno, mada malo pre su se menjali. A sam on menja svetla, I'm sorry. Ovo je rezervoar za vodu, uzmete vodu iz frižidera, sipate, nikad nemojte puniti pun rezervoar bez potrebe i po mogućnosti staviti leda. Da vidite sad kako izgleda taj filter koji se natapa iz tog rezervoara. Ajde, izađi napolje. Iz tog rezervoara ima unutra filter koji možete da izvadite, a nezgodno mi malo jednom rukom, koji možete da izvadite jednom, ali ne sad jednom. Izvadite ga i možete da ga stavite pod vodu, natopite i stavite u zamrzivač i onda ventilator duva kroz njega, vratite ga, nemojte to raditi jednom rukom kao ja, drugom snimam, a moramo kada pođe. I sad ona duva, ovo možete da usmeravate vazduh od gore dole. I dok se sad taj natopi filter jedno 15-20 minuta. Mada ja ću moj da zamrznem. Ona će sasvim pristojno da duva i da hladi vaš personalni prostor kao što je već sad duva. Osjeća se, a sada je 34 stepena. Da, toliko o tome. Super je za dečju sobu, za neke manje prostorije. Tiha je, ko što čujete, jako je tiha, duva lepo, na trećoj brzini, pa može znači na jednu, drugu, treći, postoji ozbiljna razlika kada duva. Znači i kocke leda ako imate, ubacite u rezervoar ovdje i cepa dosta hladnije. Ali najbolja varijanta je zalepiti, ne zalepiti, staviti u zamrzivač ovaj filter što sam ga malo prevadio i opet ne mogu sa jednom rukom i onda on kad zamrzne ono će da duva mnogo hladnije. To je u principu to. Za 2,5 soma kod nas u Lux Shopu imate garanciju godinu dana, ne popravljamo, menjamo za drugi, ako ne da Bože se nešto desi u transportu, odlično za dečje sobe, za kamione dok su na parkingu i ne znam, recimo za personalni neki prostor, za prostorije do 12 kvadrata, da može da nešto rasladi, jer je ogromna razlika između nje i ventilatora koji samo mulja vazduh, a ona ipak duva hladno. Hvala, sve najbolje možete naručiti na 062 812 4044, vaš Lux Shop. Pozdrav!